Od kada je pre 4 godine počeo da koristi đubriva kompanije Timak Agro, poljoprivredni proizvođač Srđan Babić iz Bačkog Gračaca više ništa ne radi na pameti bez saveta Timakovog stručnog tima. Ozbiljno se posvetio ishrani bilja, te danas Timakova đubriva koristi u proizvodnji šećerne repe, pasulja kao i pšenice. Nalazimo se na usevu pšenice u Bačkom Gračacu. Ovo je parcela našeg dugogodišnjeg korisnika koji je ovde prošle godine imao pasulj. Za taj pasulj u kojem su takođe rađena Timakova đubriva uradili smo prethodnu analizu zemljišta. Izuzetno bio čovek zadovoljan, znači, sa prinosom pasulja, pa je onda rešio, pošto je u planu sledeće godine da ovde bude paprika, radili smo i Timakova đubriva u pšenici. Po preporuci ovde je rađen Duofertil 46, naše čvrsto MPK đubrivo, primenjen je, znači, predsetveno u količini od svega 200 kg po hektaru. Ova njiva je, kao i za pasulji u kojem je isto takođe neka manja količina đubriva primenjena, tako i za pšenicu primenjena manja količina po analizi, jer njiva je izuzetno bogata hranom, ali zbog nekih specifičnosti ta hrana često nije pristupačna u dovoljnoj količini biljkama kada im je najpotrebnije. Zbog toga smo ovde i uradili Duofertil 46, koji u formulaciji 4-20-20 sa mikroelementima, ali pre svega sa dodatkom MPPA Duo. Upravo taj dodatak đubrivo Duofertil 46 izdvaja od ostalih na tržištu. A evo i zašto je on važan. MPPA Duo je dodatak i poseban patent Rulije grupe koji čuva hranu od blokade u zemljištu, ali je ona opet cijele sezone pristupačna za biljku. Pa kako? Tako što kada biljka priđe, znači, toj nekoj zoni gde se raspada granula, svojim korenskim izlučevinama otpušta tu hranu koja je vezana za taj MPPA koji je u suštini izgleda kao jedan čičak na kome se nalazi sva hrana koja je u formulaciji Duofertila 46 i ona polako, znači, usvaja i otkida tu hranu sa tog čička. U onoj količini koliko je dovoljno i kad joj šta treba. Kada se ta hrana na neki način iskoristi, taj čičak opet ostaje u zemljištu i u mogućnosti je da vezuje svu onu ostalu hranu iz zemljišnog supstrata i prevodi u pristupačnu oblik koja će biljka moći da iskoristi kasnije. Pšenica se nalazi u izvanrednom stanju. Zdrava je. Ovu parcelu pripremamo duži vremenski period za setvu paprike naredne sezone i tu smo koristili Timakova đubriva da održimo kondiciju i hranu za naredni usev. Dakle, naš domaćin unapred planira, radi analize zemljišta, daje biljkama baš ono što one i zahtevaju. A koristeći đubriva iz palete kompanije Timak Agro, hrana je biljkama dostupna tokom čitave vegetacije, a rezultat su visoki prinosi i kvalitetan rod.